poslovna sposobnost stiče se punoletstvom. Šta se desi kada je neko izgubi? To znači da kod nas lišavanje poslovne sposobnosti rezultira time da osoba gubi sva svoja prava. Znači, ona nema pravo da odlučuje o svojoj imovini, nema pravo da odlučuje i da raspolaže svojim novcem, nema prava da odlučuje gde će da živi, sa kim će da živi, šta će da radi u životu, šta će da obuče, šta će da jede. U 2011. godini broj onih kojima je poslovna sposobnost oduzeta porastao je za 33%, a onda za godinu dana još 20%. To praktično znači da smo već tada imali ceo jedan grad od oko 30.000 ljudi koji više ništa ne mogu da odluče sami. Poređenje radi skoro duplo više nego 2008. godine. Znači, ko je taj ko će da proceni da li je moja odluka razumna ili nije? I uvek kada o tome nekako, kada razmišljamo i kada pričamo i kada idemo, mi smo imali prilike i sa sudijama da razgovaramo. Znači, šta je to što vi, kad se sad vratite unazad, evo samo poslednje 2 godine, pa razmislite šta ste sve uradili, kakvu ste odluku doneli, kad ste šta uradili, gde ste možda i pogrešili. I sad zamislite kad bi to neko sad procenjivao i zbog toga, mislim, vidite koliko ljudi je podiglo kredite koje više ne može da vraća, koji su bili nepovoljni, na primer. I sada neko ko ima više znanja o tome može da kaže, pa to je potpuno nerazumno. Jelena je htela da zaštiti svog sina Mišu koji boluje od autizma. Zato je pristala na to. Sada pokušava da ga bar delimično vrati. Mi smo, shvatajući da će Miša, naš sin se zove Miloš, da će Miša kad napuni 18 godina, a Miša je osoba koja ne govori, znači on nema mogućnost govora, mi smo bili u strahu kako će sad to da funkcioniše. On više nije išao u školu, nije išao nigde zapravo u tom nekom periodu, napunit će 18 godina, znači postaće punoletan građanin ove zemlje bez mogućnosti da i na drugi način dobije bilo kakvu podršku od našeg sistema i društva. Dakle, u tom trenutku kada se to dešavalo nije bio izglasan zakon o zapošljavanju osoba sa hendikepom. Mi nismo hteli da ga upišemo u neke dnevne boravke gde bi tavorio, to je naša procena bila, i smatrajući da treba da ga zaštitimo, to je ta priča o zaštiti svog deteta koje je punoletno, a ne može sebe da zastupa. Mi smo i po preporuci nekih roditelja takođe sa decom koja su bila punoletna, da to treba da uradimo i da je to maltene naša obaveza da uradimo kao roditelji, da bi njega zaštitili, da postanemo njegovi zakonski staratelji. Znači, ja u tom trenutku nisam znala sve posledice toga. Pojedini advokati tvrde da u praksi centri za socijalni rad vrlo lako donose ova rešenja na kojima praktično ništa nije ni objašnjeno. Problem je što tu situaciju često koriste daleki rođaci koji se iznenada pojave. Često se dešava, često je slučaj da lice protiv koga se određeni postupak vodi ima određenu imovinu ili da vodi određeni drugi sudski postupak, najčešće oko nepokretnosti, da li je to ostavinski postupak ili parnični za utvrđivanje prava svojine na nepokretnosti. Skoro se desilo takođe jedna katastrofalna situacija na sred suđenja gde smo prigovorili nalozu veštaka i onda je sudija na sred ročišta uzela fiksni telefon i pozvala nekog veštaka i rekla: hej, trebaš mi tog i tog dana, imam ovdje jedno lice koje ima tu i tu dijagnozu, ma samo da potvrdiš, ništa bitno, poslovna sposobnost. Dakle, pred svima nama. Vama je moglo da se desi da pre 10 godina, 15 godina, iz nekih razloga, vrlo često životnih okolnosti, doživite određenu psihološku krizu i dovoljno je da imate jedan papir iz neke ustanove, da ste vi bili kod psihologa i psihijatra i da vam je tada ustanovljena određena vrsta psiholoških smetnji. U više od 80% slučajeva sudije nikada ne vide osobu kojoj trajno oduzmu mogućnost da do kraja života bilo šta odluči.